Dobro dan, dragi gledalci, dobrodošli u specijalno izdanje SK-Casta posvećeno CES-u 2025. Na ovaj CES išli smo kolega Marko Vasiljević i ja. On trenutno nije tu, zato što se još uvijek oporavlja od napornih 12 dana sa mnom. Od puta sa tobom. Oporavlja se, da. Svi se lepo provedu, ali imaju neke posljedice dalekosežne. Dalekosežne posljedice. Znači, uvijek se vrate, svi koji idu sa mnom, vrate se deblji i srećni. Uvijek se vrate i njihovi roditelji su mi na tome zahvalni. Sad, najčešće ne žele ponovo da idu, ali to nećemo sad o tome. To si samo ti, Čivan, Gale i Olović. To je ali Marko izrazio želju da ode još jednom ponekad negde sa mnom. Ali šta? Excellent. Da. Eto vidiš, everybody wins. Uglavnom, malo ćemo da motamo slike, malo ćemo puštamo video, jer nećemo imati neki poseban plan, nećemo sad da budemo previše ozbiljni, nego pogotovo što sam ja fasovao neki patogen tamo i sad vidite na šta ličim. Moram pijem guaranu da bi ostao budan. I da me Olić ne bi gađao nekim pikadima, da. Guarana, no sleep, mojito. Uglavnom, išli smo od 31. do 11. Išli smo za Novu godinu, ko fucking slepci, što je tako bilo najjeftinije. Motaćemo sličice, ovdje nas vidite na čikaškom aerodromu O'Hare, to je bio poslednji leg puta. Posle O'Hare, da. Posle 17 sati u Frankfurtu, onda smo seli na, znači, muka živa, vidite, ovdje gledamo ko kuvane kobasice. Ovdje si lepo opran i obrijan, što ne bi mogao da kažem o tebi sada. Nisam se brio 2 nedelje, da. Nije to nešto čime bi se čovjek trebao hvaliti, ali i ti imaš... Četikušu, malo. Malo četikušu. Evo, ovdje još uvijek se vidi optimizam na Brankovom licu, nije znao šta mu da mu sleduje. Na Brankovom licu, na Markovom licu. Prekrsti čoveka na brzaku. Idemo. Gurane krivo je, da. Krivo je more. Ovo su neki random slike. Silverado. To je deo Vegasa da je nekad bio nečuveni Silverado Ranch. To je sad pojedeno konurbacijom, ali i dalje ostala je ime, jeli? To ti kao Camden u Londonu ili kao Tošin Bunar u Beogradu. Ovo je... Mnogi se nisu slagali sa mojom kolumnom u decembarskom broju gdje sam rekao da će Roblox pojesti svet. Corpus delicti, znači ovo su u Targetu, u trgovinskom lancu velikom, to je kao naš Maxi, ovo su gift karte, jedine one koje su rasprodate su Roblox karte. Ćerka mi je naručila jednu i jedva sam je našao, sve su bile rasprodate svuda. PlayStation, Google Play, sve to, Snapchat, Xbox, sve se to prodaje, ali ne pretjerano. Ovo je planulo u svim radnjama gde sam. Znači, klinci fucking igraju Roblox više nego što igraju bilo što drugo. Tako da, još jednom sam bio u pravu. Šta ovdje imamo? Ovo je Las Vegas Convention Center, to smo došli 2 dana ranije da pokupimo ove naše lanjarde i bedževe i da se prijavimo za jedan od 2 keynote-a gde je trebala posebna povlastica za Las Vegas Sphere. To ćemo posle malo da vam pokažemo. Pošto Early Bird, rana ptica hvata crva, dobili smo najbolja mesta jer smo bili među prvima, a bili smo među prvima jer smo ko slepci došli 5 dana ranije, šta fali, nema veze. Tako da smo to pokupili i vidjet ćete rezultate toga ovdje. Još uvijek veseo. Ova Murija iza nije došla zbog tebe? Ne, nije došla zbog mene, neka tamo posla. Ovo je neka zanimljiva zgrada. Moderna umetnost. Da, fuj. McDonald's. Jeftini nego u Beogradu. Podjednako odvratan, ali nema veze. $5 meal. Jesi se izlečio od ti imaš automatizovanu reakciju na miris te masti? Izlečio sam se, trajalo mi nekoliko godina, sam imao nakon onog trovanja u Barceloni, imao sam onu fizičku reakciju kad mi krene gag refleks kad osjeti miris, ali to je izvjetrilo tokom godina. Ovo je affordable meal, pogotovo kad si iz Srbije i sa
politikinim budžetom, Alan Ford. Ogrizak jabuke i dolar i municije, znači dobiješ od firme. Dobiješ šaku kukuruza da zasadiš kukuruz. Da. Evo, ovo je obično, prvi dan kad sam tamo, odem u Walmart da vidim koje su cene potrošačkih televizora. Ovo je TCL, 55 inča, Smart TV, HDR, sve u fullu za $228 od 55 cola, znači keveti. 55 ili 65? 55. 55 je ovaj, a 65 je ispod 300. Da, ispod 298, 65-ica, znači to je kao billboard, brate, imaš u kući, isto Smart TV, paziti tu cenu. Znači, ovo je duplo jeftinije, više nego duplo jeftinije nego u Srbiji. A kao i cena goriva. Cena goriva i televizora su u Americi unbeatable. Ničemu ne pada cena kao televizor. Da, ničemu. Ovo je ničemu. Sve je lako kad imaš gomilu nosača aviona. Da, lako je, da. Zapravo treći dan smo odlučili da odemo u Good Springs. Good Springs je startni gradić, to je COC u Fallout New Vegas, ono gde vam Matthew Perry puca u glavu i da vas sahrane u plitki grob. I morao sam da vidim kako to izgleda. Znači, 20-ak milja od Las Vegasa, tu smo se odvezli. I ovo je kuća onog lika, ne znam da ste čuli, najveći fan Fallouta koji je kupio kuću tamo i malo imanje i doselio se i živi u Good Springsu. Ovo je, zaboravio sam kako se zove lik, ali uglavnom ovo je njegova gajba. Znači, vidiš, ima kosture, neke propove gluposti. Da, znači, tip je ludak, znači, došlo mi, pošto je pisalo private property do not trespass, inače bi mu bano na gajbu, rekao djezba. Ali nisam teo da me napuni olovom, otko znam kako ludak je. Nosi predivnu priliku da te upuca bozarom. Da me upuca bozarom, da, u glavu. Evo, ovo su isto malo par sličica vezanih za to. Inače, u tom mestu, znači, živi 50 ljudi na papiru, ali imao sam utisak da osim ovog jedne hot rod neke tuning prodavnice i generalove radnje, tu nema nikog živog. Tako da tu dolaze ljudi da otpadaju, došli smo i mi. Jedna ulica, ceo grad, jel? Ima 2 ulice, ali nisam vidio nikoga. Znači, ono što rolling bushima, žbun koji... I vidjeli smo naravno ljude... Tumbleweed je najčešće netačno predstavljen u westernima ili je donesen iz Rusije tek krajem 19. veka, nije postojao razlika. Inače, ovo izgleda kao iz ovog, kako se zove, Mad Maxa novog, znači, palio je lik jedan od ovih, znači, to se čuje kao, probije ti uši, ne možeš biti pored njega. Sliko sam ih, kao što vidite, iz raznih uglova, nema veze ni sa čim, nego ajte, zanimljiva crtica. My Ugly Mug. Ovo je neka tipična kuća, znači nemam utisak da iko živi ovde, ko bi živio ovde, ovde nema tekuće vode, brat, imaš bunar i imaš struje, ali ako nemaš kola... Uđeš, proveriš šta ima u fiotkama. Ne ide nikakva autobuska linija, nema ništa, znači moraš doći kolima ili bicikloma, da biciklom je pazi, u januaru je bilo vruće, bilo je 20 stepeni, znači... Si išao da loviš zečarke po brdima? Ne, ali sam išao da kopam grobove. Ovo je Good Springs General Store. To je General Store i mala Salun. Znači, tu smo bili, ajde sad malo ćemo da ubrzamo, pošto ovo nema veze sa CES-om, ali ima veze sa celokupnim ugođajem, pa rekao, ajde da malo... Ovo su Fallout memorabilije koje postoje, koje mogu se kupiti, to je Nuka-Cola. I sve inače jako skupo. I Fallout maske, bubbleheadovi, gluposti, ima čak i Fallout vinil neki. $30 ploče, tako gluposti. Znači sve je otprilike 3 puta skuplje nego što bi... Ovo je Marko koji jede rebarca. Poručili smo neke burgere i mešano meso. Imate short na YouTube-u kako to sve zapravo izgleda i kaubojski orkestar tu u blizini. Bilo je baš jako simpatično. Banuli smo izgleda... To je bila subota i svake subote imaju tako neki event koji traje do duboko u noć sa kaubojima i sa ovim hot rodovima. Bilo jako lepo, isplatilo se dolaziti. Ovo je prvi Cybertruck koga sam video uživo, crveni, mnogo je manje nego što sam mislio. Ja sam zamišljao da je to ne znam šta je, normalno vozilo. I da sam ja veliki momak. Da.
Ovo ti isto, ovo su nekim random prizori, ti žive ovde, trailer park, znači, bukvalno nikog živog ni mrtvog. Good Springs, ovo imaš u igri, kako se ne varam, ovo sam ja sa ispucalim ustima, uspio sam da sjemim usne drugi dan. Suvi vazduh. Dobio si one chapstickove, ove cesa što nisi koristio. Koristim ja nosim, ali to je neumetno. Ovo je Good Springs Cemetery, to imaš u igri i možeš da otkopaš grobove. Enter at your own risk, nisam ulazio, nisam znao šta to podrazumeva, tako da smo samo fotkali to groblje, nismo ulazili. Došao kuće, onda sam instalirao Fallout u Vegas i krenuo da kopam po tim grobovima. Ovo je prava poslastica, ovo je sutradan posle toga. Ne znam koliko od vas uvaženih čitalaca je igralo Command & Conquer igre i Red Alert. Nedavno sam skontao da Joe Kukan, čuveni Kane, glavni negativac kompletnog univerzuma, čovjek živi i radi i rođen je u Las Vegasu, ima pozorišnu trupu. I stupio sam u kontakt s njim i rekao, ajde da uradimo intervju. I čovjek je pristao. I našli smo se kod njega u pozorištu i par sati smo pričali. Imat ćete u novom februarskom setu kompjutera masivan intervju sa pitanjima na koje niko nikad nije pitao i na koje, znači ovo je jedinstvena prilika da pročitate nešto što ne možete nigde. Znači ako ste se pitali šta taj čovjek ima u glavi, kako to sve izgleda, kako se sećate stare slave, i on i dalje drži Guinnessov rekord kao longest recurring actor u nekoj video igri. Znači, legenda koja hoda, šta sad radi, šta misli o tome, šta misli o Srbima, kog je porekla. Sve to možete saznati u novom broju kad lepo transkribujem taj intervju i kad ga raspizdimo na 2 ili na 4 strane. Vidjet ćemo. Imamo materijala sigurno za 4 strane, ali bože moj, možda ćemo morati malo da kratimo, ali nadam se da nećemo. Evo imate ovo je, pozirom je sa setom kompjutera. Dobro, ovo je, opet, još uvijek smo pre CES-a. Ovo je nova, pošto Marko nije išao u Mob muzej, u muzej mafije. Išli smo, ja nisam tamo ponovo da ulazim, nego sam fotkao s polja. Ovo je Walter White's Last Ride iz poslednje epizode Breaking Bada. Ceo muzej ima trajnu i privremenu postavku ili... Pa mislim da ovo prošli put nije bilo pre 5 godina, pa umeđu vremenu, ovo je spoljna postavka koja može da slika. Znači, Heisenberg, da. I ovo ti je i ovo njegovo odelo zaštitno dok su radili kao za Vamonos Pest, pa su ovo je od ovog Nukija Thompsona iz Boardwalk Empire, jer znači to sve ono što ovo je u gift shopu, recimo, možete kupiti to. Ludilo. Ovo je Fremont Street Experience, ona čuvena ulica sa vašarskim mamiparama. Ovo su neki od zanimljivih preslikača za majice koje možete kupiti. My parents said I could be anything, so I became an asshole. To mi se najviše dopalo. Da, I'm not always a dick, just kidding, go fuck yourself. To mi isto dobro. Sounds gay, I mean, to sam pomišljao na tebe, čim sam video, da. Ovo je već Pepcom, znači to je isto pre sajamske aktivnosti. Imate 2 komada, imate Showstoppers i Pepcom, znači tu su obično startupi koji pre nego što počne sajam, dan ili 2 ranije, izlože sve svoje stvari da bi bili u fokusu. I na to obično novinari idu da bi videli te startupe i da bi jeli, jer obično ima do jaja klopa. Tako da... I da bi videli neke interesantne gadžete, kao na primjer ovaj je klima koja se nosi oko vrata. Duva, znači, evo vidite kako izgleda i sa prednje i sa zadnje strane. Ovo je Markov vrat, ovo je moj. Znači, za $200 dobijete klima uređaj koji radi 4 sata, koji vas hladi, koji vam hladi i potiljak, znači i teme i gde zapravo osjećate vrućinu i možete, ako imate neki šešir i ovo, možete iti u Abu Dhabi u avgustu. Nećete pasti u nesvest. Ovo su isto neki univerzalni kontroleri za mobilne. Ima puno tih malih firmica, startupa koje se trude da vam privuku pažnju. Bilo je ove godine 4300 izlagača, od kojih je bar 3000 bilo ovih sitnih. I tu jednostavno ne možete ni da vidite veći deo, osim ako niste Engadget ili neko ko ide sa 30 novinara na sajam. Nas je bilo 2
i ono, rastrzanih na sve strane, koliko smo uspeli, vidjet ćete tekst u sledećem broju. Ovo je neki retardirani robot koga su nešto hvalili, ali sa nekom lampa glavom, ali nije nešto posebno tako okretao glavom. Ili ima automatski tracking, pa... Nemam pojma. Ima mnogo tih startupa koji deluju kao prevara. Znači, con artists, brate, znači, uvoliti nešto i ti sad treba da vidiš, da proceniš da li je to ono što on predstavlja, ima nekog smisla ili je to neka budalaština. Znači, on prilike, gomila ima tih budalaština koja traže investitore koji nisu dovoljno informisani, pa rekao, zanimljiv koncept, uletat ću s nekim parama. Sad, ovo je delo kao zanimljiv koncept, ali nisu me kupili. Za razliku od, ovde samo, što se obukla, kao Taylor Swift, ovo su neke Airless gitare. Ovo mi je čerka rekla, nisam ni znao ko je Taylor Swift. Ali sam saznao. Ovo je zanimljiv gadget koji sam vidio to prvo veče. Ovo je Kirin olovka, kašika, koja omogućava da imate efekat slanog bez soli. Electric salt. Electric salt. Ljudi koji pate od visokog pritiska, to je do jaja, znači ne morate da solite jelo, nego ovo stvara, piezoelektričnim efektom u ustima, stvara utisak da je slano. Mislim, zvuči kao neka babska priča, ali svako od nas je pre ili kad se doći u tu situaciju da mora pazi šta jede. Ti još uvek nisi u toj fazi. Ovo je robotić koji služi da deci u bolnici olakša te postoperativne tretmane, znači mali AI kartun karakter koji razgovara s decom, teši ih i simpatična stvar koja action radi za razliku od onog lampa robota. Znači demonstrirali su nam i pustili su nam filmove i može da razgovaraš tako na pretpostavljam da ako malom detetu kome roditelji ne mogu da vise ceo dan, pustiš mu tog robota, on priča s njim i osjeća se bolje. To je nešto što vidim da ima neku budućnost. Evo ovde imamo veliki show kako to izgleda. Da. To je bilo, ovo je Pepcom, to je bio u Caesar Palace hotelu. Znači da bi našao gde je to. To je hotel veličine Zvezdare. Kompleks. A ovo je bilo u Octavian Toweru na valjda 39. spratu, sala, znači sad vremena sam i gledao gde je, ste vi normalni, razumeš, nađite neke oznake. I našao i tamo sam onda malo fotkao. Ovo je već isto pre sajam, sutradan, ovo su neke konferencije, to ćemo samo da prođemo na brzaka. Išli smo na Hisense, na TCL i na Samsung. Svaka od njih je predstavljala neke stvari koje su posle izložili na sajmu, ali ovo je bilo negdje da možete po prvi put da vidite to. Vidite kako to izgleda. Ovaj TCL je bio mali ekran od 116 inča. Da, najzanimljivije stvari. Meni je naravno kod TCL-a najzanimljivije Nextpiper 4 tehnologija. Nisu predstavili uređaje, to čuju za Barcelonu, samo su najavili šta se očekuje i malo su nas uložili, što je sasvim legitimno. I naravno TCL seriju telefona 6 koja će takođe imati Nextpaper. To takođe dolazi u martu u Barceloni. Ovo je gama novih telefona, imaće ukupno koliko? 6 komada. Još mesec dana. Ovo sam hteo da kupim neki bourbon za povratak, pa sam uslikao. Beer, wine and cigars. Da. Beer, wine and cigars, ali na kraju nisam, jer nisam imao vremena. Ovo je bio Samsung. Ovo je red za Nvidia Keynote 3 sata pre početka. Znači, to je 2 dana pre sajma. Tu sam izgubio ceo dan čekajući. Znači, to je 10.000 ljudi, što uhvatiš ranije, dobit ćeš bolje mesto. Znači, podelili smo se, Marko je bio otišao posle na Samsung, ja sam tu stao red i ovo je 2 sata pre početka. Ja sam uvatio relativno dobro mesto. Nije najbolje, ali nisam mogao da čekam baš 7 sati, toliko vremena nemam i prikenjalo bi mi se, vrate, u redu, ne mogu stojim toliko, nemam ponese neku flašu ili kesu. Evo viš, ovo je jedan humble brag, da. Svet kompjutera je vjerojatno jedini medij u ovom delu sveta koji je gledao ovog Šabana na 3 različita kontinenta.
Gledali smo ga u Kelnu 2018. kad je predstavljao Jensena Huanga, kad kažem Šabana. 2018. u Kelnu kad je predstavljao RTX seriju. Zatim, ja sam gledao ga u Tajpeju 2023. kad je udavio ljude, pričamo o AI-u. Sad je imao pola priču. Znači, predstavljao je grafičke kartice serije 5, koje su moj najveći sajamski highlight, s obzirom da će biti jako popularna cena. Znači, a i voliš da gledaš lažne frame-ove. Da. Ovi zli jezici čita taj njegov koncept DLSS 4 nazivaju haluciniranjem na nivou drivera. Frame hallucinations, znači to je generisanje fake frame-ova. To postoji u televizijskoj tehnici već 20 godina. Pa da, ali ovo je interaktivno. Ti želiš da ako tvoj input, znači ti kad igraš, želiš da dobiješ povratnu informaciju, a ovde 75% vremena ne vidiš ono na što dešava tako brzo, nemaš ti da vidjet ćemo kad se pojave igre pečovane za DLSS 4 i kad se pojave kartice, doći će to do nas narednih meseci. On ti podigne sa 25 frame-ova u sekundi na 100 frame-ova u sekundi, od čega je 75 frame-ova lažno. On pravi među frame-ove, razumeš, on pravi Znam, pravi na jedan, pravi 3 sledeća. Uglavnom, bitna stvar kod ovih je da će RTX 5070 koštati $549, a kartica će biti u rangu 4090, tako su rekli. Znači, neće. Pa neće, ali otkud, znaš, već je poskupio. U idealnim uslovima, pa jebi ga, čovjek je najavio te cene. Dobro, to su cene, to je MRSP cena na zapadu, to u Srbiji će da nasviraju. Ali uglavnom, očekujem nestašicu ovog entry-level modela. Znači, pogotovo ako sve ključne velike igre budu pečovane na DLSS 4. Takođe, taj entry model će stići mesec i po dana nakon. Znači, samo će biti 5090 i 5080 od kraja januara dostupne, a ove dve kreću u početak marta. Ja sam vidio kod najmanje 4 proizvođača kompletnu gamu proizvoda. Kod Asusa i kod Microstara. Oni su došli na sajam, ali u prodavnicama niko neće moći da biće u Americi, ali u Evropi ko zna kad. Kupi 70 Ti i 70 čist do početka marta. Ajmo, motajmo dalje. Viš koliko ovo sam, kad sam izlazio, jebate, ovo je ko koncert, Taylor Swift jebate, vidi koliko... Po ceo svet se sjati, brate. Ceo svet se sjatio i ovo se, da naglasim da se dešava, ovo je Michelob sala u Mandalay Bay hotelu, znači ogroman hotel, ogromna sala. Nema mnogo mesta na svetu koji ima ovakve venue na jednom mestu. Tu se dešavaju oni veliki boks mečevi, mečevi. Ja sam bio prilike negde tu. I posle kad sam se vraćao, bio sam relativno blizu, ali ovo je bilo, kad je već počeo da davi sa nekim AI-ima, ja... Da, predstavio ovaj povoljni mali AI računar od samo $3.000. Da, jako je povoljan. Farmom će nešto da radi. I to isto, mislim, rade u Nvidia, nema zezanja, dok Miodrag je bio razduševljen, AMD koji bi trebao da predstavi novu seriju, da ona nije predstavio. Samo ih je pomenuo, a kao kad će biti, bit će u prvom kvartalu. AMD, ova prestica nam se poklapala sa TCL-ova, pošto... Ti ne voliš AMD? Bolo mi dupe. Sami su sebe ispalili time što su hajpovali kao biće i onda su ga samo pomenuli i ništa da... Motajmo... Ovo su neki dronovi. Ovo je mali, i ovo je isto sa pepkoma. Ovo je mali robotić koji izgleda kao Rumba, ali ima robotsku ruku kojom skuplja gaće i čarape koje bacite na pod i ono to lepo odlaže. To mi jako... Imamo shorts na YouTube. Imamo shorts na YouTube i za to, ali će vratno u postprodukciju to ubaci. Linkovati, da. Šta još imamo? Ajde da malo ubrzamo. Ovo je Human Mobile Devices HMD. Oni su isto, kao će biti, samo neće biti sami sa Barbie telefonima. Isto su bili na Pepcomu i nudili su to što su predstavili sajt štand ograničenog obima, ali opet prisutni su za razliku od mnogih drugih koji se nisu ni pojavili. Ovo je ulica. Da. Noćne svetla. Ovo je autobuska stanica. Jedna kad sam se vraćao kod ovih naših prijatelja kod koga smo oceli. Pogledaj kakva ulica, znači idila. Čim ne vidiš ljude, ti si srećan. Da, ekstremno.
ove Las Vegas Sphere sa spoljne strane, tu je bio drugi keynote i moj najveći highlight u na ovogodišnjem CES-u je, čekajte samo da odmotamo dotle. Ajde, kad bude video, onda piče više. Da, ovo je... Ovo je novinarski ručak, pogledaj kakav je. Nije kao bački ručak. Jabuka, čipsi, neki sandvič iz 2 dela i fuck off jedi. Ali besplatan je, tako za novinara, tako da ajde, nećemo se mnogo buniti. Ovo je Ser Aluminium, ovo je na svom štandu. To je ta njihova nova legura kojom će, od koje će praviti oklop za Space Marince i kućišta za laptope, znači, sad nisam znao, bukvalno ono pisalo je do not touch, ja sam morao da čačkam, ali nisam mogu da otkinem, da ponesem, da me... A ne to, nego mogu se da čačkaš kakav je osjećaj pod prstima ovdje da imaju listove. Pa da, pa jebem li ga kakav je osjećaj kao... Aluminijum sa tom legurom. Pa ima osjećaj kao da je aluminijum. Navodno je lakše, ali kad budemo imali full uređaj, onda ćemo moći da kažemo ovo je isto Asus iz raznih uglova. Oni su imali štand u okviru hotela Venetian. Znači, sam CES je, to ćete vidjeti posle, podeljen na 2 osnovne lokacije. Imate Las Vegas Convention Center, to je ogroman sajamski prostor. Imate Convention Center u hotelu Venetianer, Venetian, gde je druga polovina, gde su startupi, gde su po ovim, oni imaju tako neke, kako da vam objasnim, i to ćete vidjeti posle, demo prostorije koje su povezane u jednu logičnu celinu, tako da i Thermaltake i Razer, svi su na tom jednom mestu, kompletna PC gama uređaja je zdudana u taj jedan ugao jednog hotela i to je bilo zgodno za snimanje, ne morate da ih jurite na onom sajmu koji je ogroman, frankly, koji vam treba čitav dan samo da obranete jedan krug. Tako da sam, šta im je još ovde? Ovo je serija 5, bukvalno sve ih imaju. Imaju i ove flagship model 5090. Tad vidite iskreni osmeh čovjeka koji ima 50-90 rukama. Sada pa ko zna kada opet. Razmišljao sam kako ukrast ovo. Ne, ali... Ako počnem da trčim, dok ću stići? Postigo bi ja, ali... Tamo su nažalost svi naoružani, tako da ne bi You can run fast, but can you outrun bullets? I cannot outrun bullets. Evo je Asus na sve strane. Evo ovdje imamo i 5090 hlađen vodom u pozadini. Ta je onako top model, to bi tako rado posjedovao. Ovo je neki njihov router koji me podsjetio na facehugera koji leži na leđima. Odnosno na onaj model koji nismo mogli da sklopimo 10 minuta. Da, ovo je neki naslednik toga, ludilo potpuno. Ovdje je već ovo je unutrašnjost Vegas sfere. To je bio drugi keynote. Prvi keynote je bio Nvidia, a ovo je bio nešto što nam možda nije po temi blisko. Znači, ovo je kompanija Delta, jedan od najvećih avioprevoznika u Americi, slavila 100 godina postojanja. I oni su zakupili Las Vegas sferu da bi tu organizovali taj veliki celebration. Znači, to je ono što, inače, ne možeš tek tako lako da uđeš u sferu, karte su sumanuto skupe, obično se tamo održavaju neki high-end koncerti i sve, ali ovo je bila idealna prilika da, čak i ako nas ne interesuje aviokompanija, da odemo da vidimo kako to izgleda iznutra. Iznutra je, i ono, ne da se nisam pokazao, nego ovo mi je bio highlight kompletnog CES-a. Znači, to je, vidite kako to izgleda. Znači, iznutra izgleda kao jedan gigantski, znači kao hektar, kao monitor od hektar. Kao 10 spojenih IMAX bioskopa. Vi sedite u nekom poluamfiteatru, ovo sve ostalo je ekran koji je van pameti koliko je to dobro urađeno. Znači, ajde više o tome kad dođeš u video. Da, imam video 10 minuta, imamo i shorts, tako da možete pogledati neko moje jednominutno loženje. Tu imate i sedišta sa force feedbackom i generator mirisa. Znači, jedna crtica je zanimljiva. Ovaj direktor Delte je najavio saradnju sa kompanijom Uber u vezi spajanja usluge avioprevoza i prevoza do kuće sa Uberom. I sad kao došao je tu direktor Ubera i kao napravili su foricu, dolazi dostavljač nam na Vespici i donosi im kafe kao Uber Eats.
I onda neka kafa iz Starbucksa sa aromom nekog lešnika. I onda je to otvorio i onda celu salu je zapahnuo taj miris veštački generisan. I to je ono jedan od onih osjećaja jebote vidi ovo. Potpuno ludilo. Znači, osjećaj sedenja i gledanja ovih animacija koje su još u stvari, to je, znači, ja ne znam, pogotovo ovo kad, pošto je aviokompanija pa je simulirala pogled iz kabine aviona na koliko je ono, 16 hiljada. 16K rezolucija, to je majko, to je 3 puta... Da. Sumanut, uglavnom, uopšte nema nikakve pikselizacije, naravno, vidite kao... A dovoljno je daleko da ne vidiš piksel pojedinu. Suludo. 16 puta je veća površina nego, količina piksela nego na 4K displeju, znači... Prosječna rezolucija u bioskopima je 2K. Jeste, bioskop je 2K, ovo je, znači 16K, ali... Ne znam da li postoji impresivniji venue na svetu od sfere izvuka. Po celoj sferi. Ovo je nešto što možete vidjeti samo tamo i nigde više i čak i da je bilo nešto drugo, otišli bi, jer ja sam to morao da vidim. Zaboravio da pomenem. Da, i zvuk je fenomenalan. Na kraju prezentacije bio koncert Lenija Kravica, gde je Marko je se inače ložio na Lenija Kravica, on se raspametio i morao sam da ga vučem kukom, brate, da izađemo jebote. Ima tetovažu American Woman preko celih grudi. Da. Evo ga, Lenny Kravitz. Taj Kravic je neki šaban, brate, u nekim štramplicama. Tako da ja sam kada je to počelo otišao ranije, da bi vidio da li još ima nešto se jede. Svako ono što voli, da. Svako ono što voli, da. Ovo je, šta je ovo? Hisense. Ovo je glavni ulaz u jedan od ovih, ne, ovo je South Exit na LVCC i ovo je Hisense. Ovo su sad mota malo slike po štandovima, da ovo je isto, ovaj TCL što je donao. Najveći QD Mini LED televizor od 115 inča. To je stvarno impresivno kako to izgleda. Ovdje su imali nekog polu čovjeka, polu stroja koji je šetao sajmom u nekom robotskom neon odelu i oni su official partner od NFL, TCL. Mnogo su jači u Americi nego u Evropi. Znači, oni su broj 2 po televizorima, znači... Oni su veoma povoljni, a više nego solidni i to svake godine sve veći. Ovo je, kažem ti, ovo je glavni, znači to ima 3 gigantske hale koje su toliko ogromne, toliko... Da, ne vidiš drugi kraj. Ne vidiš drugi kraj, znači sad iluzorno je sad da pominjem svako od ovih firmi, znači to trebalo bi nam 2 dana da izguramo, ali to su svi usual suspects, i Gigabyte, putnički dronovi John Deere i znači poljoprivredna mehanizacija kako nikad nisi video na našem njima. Robo i automatizovani, o tome smo imali primjeru pre neki mesec. Ovo su Snapdragon laptopi, Windows laptopi sa Snapdragonom. Ne x86, jako znam, ovo su neka kola. Da, gomila proizvođača je došla sa novim električnim automobilima. Najviše su koncepti, ali ovi Sony i kako se zove Honda su imali, oni počinju prodaju. Bio sam jako ponosan na ovu sliku Las Vegas Convention Centra, dok mi žena nije rekla, pa šta, iskrivio si perspektivu. I onda splas, jebik. Ja rekao, pa, recimo kada sam se trudio se. Dutch angle. Da. Slogan CES-a 2025 je bio Dive In. Jesi zaronio? Zaronio sam, da, nisam još ni izronio, a to su 2 iste slike, ovo je West Hall, no vam ništa ne znači. Električni gliser katamaran. Takve stvari, znači imaš od izgleda lokomotive, znači potpuno, ovo je inače na Samsungovom sajtu bilo, znači malo su na Samsungovom štandu, ne sajtu, doveli su i stvari koje inače ne, mislim, da mi pravimo i brodove i kontejnere, evo vidite kako to izgleda. Sumanuto. Ovo je bio Bugatti, otprilike kao što vozi ova riba u Landmanu, žena od ovog Bile Boba Tortona. Znači, psihopatologija.
Šta ovdje imamo? ROG. Evo ga, Marko testira neki kod na štandu Intel ili nešto drugo. Neki AI assisted driving režim, neko ludilo. Pošto zanimalo ga je šta je ovo je Acer, ovo je kod Intela. Oni su, privuklo me ovo Assassin's Creed Shadows, mislio sam, pošto je igra odložena, jer Ubisoft ne zna šta će tim da radi, pomislio sam, ovi imaju demo, Assassin's Creed Shadowsa nisu imali demo. Assassin's Creed Shadowsa imali su, ovo se bilo samo na vlakoša da uđeš, da puštali su Battle Mage, ovaj novi. B580. Da. Koji je hot commodity, nije ga, koji koliko to košta, 220, tako nešto? 250 evra je on, 570 je 220 i trenutno u većini zapadnih zemalja 580 ne može da se kupi koliko je planulo, a 570 može. Ovdje smo imali, moglo je se proba da sedne, da se uveriš koliko je brzo. Navodno da je procesor koji, to jest grafička karta, koja veoma uspešno koristi procesorski overhead, to jest voli da je procesor brz i iskoristit će to da bude... Ne preporučujemo ispod te generacije. Jest, stare generacije jednostavno... Zgodna stvar. Sljedeća stvar. Ovo je Razerov Project Ariel. Ovo su gamerske stolice koje mogu da vas hlade i da vas greju. Po istom principu kao ona klima što se, znači odavde duva ili toplo i hladno, zavisno šta izaberete. I to je moglo da se demonstrira, ovo je još uvijek na nivou prototipa. Tokom godine će da izađu s tim modelom, ali shvatili su ozbiljno, znači mogu se probaš i da se uveriš tako što imaš toplotni imaš onaj daljinski... Jel samo vrat ili leđa i sedište? Samo vrat. Ali nekako ti duva od korena leđe pa do gore, znači stvarno te ili zagraje ili ohladi. I bukvalno termometrom daljinskim smo merili ljude koji su tu sedeli i stvarno razlika u temperaturi je bila evidentna na prototipu. Ovo ne znam šta je. Thermaltake. Ovo je na štandu Thermaltake, kod njih mogla se proba svašta. Ljudi su sedili, igrali. Ovo su hlađenja na memorijama. Ovo su, znači da. Kako je ovo došlo do ovdje? Ljudi će da primete da se više zadržavaš na slikama da je hrana. Ovo je najbolji fast food, ovo je Chick-fil-A, koga nema u Evropi, ali to su kad smo se vraćali na Washington DC, ako se da je jeftino. Ajde probamo ovo pileti na nekom i seli i kad je toliko dobra stvar, jebate kakav meka bakrači. Jeftiniji od meka, a preterano. Žao mi što to nema ovde. Ti Homer Simpson. Homer Simpson, da. Ovo su bile slike. Sad ćemo da vam demonstriramo malo kako to izgleda, kako izgledaju pokretne slike. Pre svega da vidimo sferu. Vidite ovo ludilo. Znači, ovdje sam snimio 10 minuta, nećemo opuštati sve, samo da vidite kako... Ovdje koliko je 10.000 ljudi kapacitet? Pa bilo je puno, znači, bilo je gomila ljudi koji su ispušili. Znači, ukrcavanje je trajalo 3 sata i 3 sata čekanje na red da se uđe. Super impresivno, čekamo da motam na... Ogromna je kupola, spustio si brozor. Ovo je Shapiro, kako se zove, Gary Shapiro, predsjednik Consumer Tech Associationa. On je naravno otvarao oba keynote-a, i keynote za Deltu i keynote za Nvidia-u, kao predsjednik CES-a. Ne, remote, dole je on bio, nego ovde je uvećan da bi ga svi videli. I onda je došao, kad je on ispričao to što ima, došao je Ed Bastian, direktor Delte, i onda je počeo vizualni show. Čekaj, malo premotam. Oni su imali reklamu. Delta inače počela kao servis za zaprašivanje. Zaprašivanje, da. Avioni za zaprašivanje, poljoprivredni. Poljoprivredni avioni, 1925, sad mi 100 godina.
Znači, nekoliko puta su bili pred bankrotom i baš je ono simpatično, znači ono koja 2004. 2005. su zaposleni skupili pare iz svog džepa da kupili jedan avion s kojim su ponovo krenuli i sad su ono ponovo stane na noge, pa je doveo te legendarne. Znači, ono baš je bilo, vidi se da im je stalo i do tih ljudi i do sve, baš je bilo ono, nije bilo fake, delovalo je, za jedan korporacijski event delovalo je prilično iskreno, pravo da ti kažem. Ovo je neka glumica na koju su nešto ciukali, jebeli ga kako se zove. Da, bio je i ovaj, kako se zove onaj najpoznatiji američki fudbaler, Tom Brady. Tom Brady je isto bio ovde. On je pričao isto o nekim travel hakovima i zebancijama. A ovo su isto reklame. I to se sve završilo tako što je ogroman avion sleteo i došao iz njega kao izašao direktor, znači ono, sve naravno na LCD ekranu. To je toliko ono fucking impresivno da vi ne možete zamisliti. Znači ono, gledaš ovako kod ciganče koje je videlo ono crno-beli televizor prvi put, evo, tako sam se osjećao. Ne znam kako da vam preporučim, kako možete da ponovite ovo. Ako vas put zatekne u Vegasu, idete na neki koncert tamo, stalno ima nešto. $3.000 do Vegasa, $500 karta za sferu i to je to. Prosječna karta je koliko 500. Da, ove skuplje su i više. To nisam toliko košta? Da. Jesus Christ, dobro sam je uspio da uđem. Evo viš kako to je. Pazi, za $500 treba da bude impresivno. Pa ovo je impresivno, znači ono, ja ovako nešto nikad nisam vidio, nisam ni znao da može jebote da naprave da ovako da bude seamless. Da li je $500 impresivno? Jeste. Mislim, ne bi dao iz svog džepa, naravno, jer sam ono tip setina, ali... Jer to je pola grafičke karte. Da. Evo ga, kako izgleda u hotelu Venetian. Ovo je ta interesantnija, bar meni, intimnija polovina sajma, gde su ove manje firmice, manje u smislu da nisu, da omogućavaju da ti neposredno u nekom okruženju gde nema milion ljudi probaš proizvod. Tu su bili Intel, Thermaltake, Microstar, Asus i AMD. I čekaj, šta se nema? Čim je rekao AMD, odmah se zbunio. Da, iseklo ga je. Ovo je Intel, viš kako to izgleda? To je, šta ja znam, 200 kvadrata, imaju tehnološke demonstratore i imaju neke proizvode koji trenutno prodaju, koji su spremni za prodaju. Ovdje, znači, imaš ovog jednog promotera, prezentera, kod svake stanice i ti onda možeš da sedneš u okruženju gdje nema mnogo gužve, jer svi se nekako gravitiraju kao onom velikom sajmu, kao u Convention centru. Ovdje, pogotovo ako dođeš ranije ujutro, otvaraju se od 9, možeš da saznaš i da snimiš sve. Znači kako to izgleda. Nisam se pretjerano mnogo dugo zadržavao na svakom od ovih, ali to što ima toliko toga. Evo, ovdje su im ovi handheldovi. Ovo je neki... Još nije najavljen, da. Nije najavljen, izgleda kao daska za peglanje. Znači, ono... 11 inča. Nije mi jasno šta oni misle. To ljudi ne traže od handhelda. Kome treba tako? Samo eksperimentišu za neko iskustvo u budući da naprave. Ne znam. To je prototip. Hteli smo da vidimo i onaj novi Lenovo, ali Lenovo je bio appointment only. A pošto nisu uspeli da ni srede ovi iz domaće agencije, sada ne lajem mnogo, nismo mogli da vidimo, nismo mogli da uđemo. A iako sam ono... Šta je Lenovo predstavio? Da ima SteamOS? Viš, ovo su... Jeste, Lenovo je napravio SteamOS kompatibilni, odnosno Steam Deck kompatibilni mali prenosnik, koji... To je super, što više proizvođača pravi kompatibilne stvari, to će biti... Ali nije moglo da se vidi osim na poziv, a ovi nisu bili u stanju da nam naprave jedina dva novinara iz Srbije koje su došli na sajam i ovi nisu domaći, nisu uspeli, moram da ponovim to, nisu uspeli da nas... Možda će uspjeti da nam da odjeće, da... To me nervira kad stvari ne idu onako kako ja hoću. Nemoguće. Užas. Jedno si naporan najviše prema nama. Da. Ne.
Idemo dalje. Ovo je inače na 3 sprata i da bi sve obišlo treba vam otprilike 1 dan. Koliko si vremena proveo u kasinu? Pa, ja, obično crabs i blackjack, ali nikad rulet. Nikad bakara osim u Monte Carlo. Osim u Monte Carlo. Čekajte, idemo ovdje, pokušam da nađem nešto interesantno i bauljam. Čekaj da nađemo, malo premotamo dok ne dođemo do interesantnog dijela. Hodnici, dole prolaze neke cice, šta sam ovdje video. Da, ovdje sad da ne gledate kako se spuštam liftom. Da uopšte neće biti noćna mora za montažu. Ne. Kad god ne znaš šta da staviš sliku onog Chick-fil-A sendviča. Da. A ovo je ponovo Asus, ne znam kako su zalutali ponovo Asus. Marija. Ajde vidimo šta imaju. Da, ono su bile samo slike, a ajde vidimo kako izgleda to uživo. Tu je ovaj mineral, to jest legura koju su napravili. Tu ja čačkam, gnjakam, zoomiram. Aluminum. Šubidubi. Na sve strane neki novinari, telefoni, pišter, messengeri. Ja, vrate, koliko tehnologije na jednom mjestu. ROG Phone 9? Da, ROG Phone 9. Kad stiže? Pa kod nas se to ne prodaje, tako da u principu prodaje se, ali nešto nekim minimalnim količinama, tako da ne stižu ni samplovi koji se mogu testirati, jebi ga. Ba, tako se informacija dobio. Koji smo imali sedmicu ili osmicu skoro? Nismo imali skoro, imali smo pre 2 godine. Toliko je već prošlo? Da. Oh, damn. Ovu prošlu generaciju ušte nismo, evo ga Marko. I on je snimao. On je previše uviđavan kad snima. Ne ide preko... Da, ne gura se kao neki koji poznajemo. Ne možeš tako, brate, moraš da budeš ono... Moraš da budeš gadna srbenda. Pazi, ovo prvo svakako si ispoštovao. Da. Šta je? Dajmo dalje. Savant. Ovo je Mediatek chip that changes everything. To sam morao da vidim kako. Čip koji menja sve. Ali nisu nešto posebno ubedili da nešto menja sve. Da, to je bilo neposredno pre sajma ovi što rade Universal RISC-V čip novi, što nije ARM, ali je kao jednostavni čip koji RISC čip koji objedinjuje CPU, GPU, AI modul i ne znam šta još. I naravno, pošto je RISC-V nema licence, tako da će moći proizvođači da usvajaju dizajn. Ovo izgleda kao J.D. Vance, ovaj Trump predsjednik, ali nije. This chip changes everything. Upravo gurao sam se da vidim da će neko da mi priđe da pokušam i objasniti, ali niko nije bio nešto posebno zainteresovan. Tako da sam onda i ja rekao, ajde, ako dobro, Mediatek, ovi Dimensity serija im je veoma, veoma uspešna, pokazalo se u posljednje 2 godine, tako da... Idemo dalje, šta smo vidjeli dalje? Da premotamo da nečeg zanimljivog. Razer. Tu je bila stolica, da. Tu je bila stolica. Stalno te interceptuju da ti skeniraju lanjer. Da bi ti stavili na mailing listu ili da bi ti posle ginjavili, a nema veze. Oni svake godine dolaze sa novim ovo mi je bio centerpiece. Ovo je bio centerpiece, ali svake godine imaju nove, naravno, gamerske laptope i često imaju inovativna kućišta. Imali su pre nekoliko godina modularne konstrukcije da povećaš ili smanjiš deo za karticu, za matičnu, a kao da ima osnovni kostur na koji se dodaju kao zasebne kutije za komponente. I onda nešto zaživi i postane uspešno, a nešto vidiš samo na sajmu 1 godine i nikad više. Znaš kako ti gleda, tu sam pravio kružiće
gledao što ima zanimljivo. Ovdje se dešava neki intervju, nisam teo da im upadam. Da li beš Engadget ili neko je tu često moraš da čekaš na red da snimiš nešto što je interesantno, to me jako nerviralo. Da upadneš u kadar. Upadneš, idemo u kadar. Ajmo, motajmo još malo. Ove gamerske sluške sa ušima, to bi Copy the pie, da. Dača bi obožavao tako nešto da proba. Uopšte nas ne bi ubio Sekirom. Ne bi nas ubio Sekirom, da. Išao, ovo su neke Synaptics, neke firme koje nama ne znače ništa, ali ovdje nije moglo da se uđe bez appointmenta. Hynix. Šta je ovo? Ovo je AMD. Ovo je Thermaltake. Ja mislim da smo ušli na AMD samo da vidim šta je. Tu sam kenjao da mi nije zanimljivo i nije mi bilo zanimljivo. Jer, Bože moj... Pazi, oni su ona dva računara što si snimio u jednom trenutku, ova dva iza. Da. Tu jeste, kako se zove, 9070 XT, ali referentni model koji još uvijek niko nije dobio na test ništa i odložena je zvanična prezentacija tih karti. Ovo je Thermaltake, njihova kućišta sa hlađenjima, ova kompaktna, akvarijumi mali. Viš kako to sve izgleda Da, sve je izloženo, to je kao ova biznis zona u Kelnu. Da, s tim što je ovdje totalni fokus na hardveru i na blještavim svetlima i na vodenim hlađenjima. Mislim, ja inače ne volim ovakve stvari, ali moraš priznati da je vizualno impresivno do izvesne mere. Ima ljudi koji vole taj deo sklapanja računara i što da ne. Ko voli, nek izvoli. Spostio Marka u ovaj simulator da vidimo kako vozi. Marko, da. Mislim da je čak sad odmah seo. Sad ću da vidimo. Opet ću da robi ovdje čulo bi se samo mokro mljackanje. Marko, da, Marko je seo, nešto se bio zaglavio. Evo ga. Marko, čovjek sa pravim gamerskim gabaritima. Pa da. Kao i mi, aha. Dobro, ne ja. Ne, ti si šlangić. Ti si oduvijek bio previše mršav za ovu redakciju Medred. Pa ja ne znam kako me tolerišite tako mršavog. Kvariš nam prosek. Evo ga, Marko seo za volan. A ima i feedback, ja. Sve ima, trese se cela, znači osjećaj do jaja. Mislim što on ne zna da igra, pa dobro. Ovdje bi nam Pisodorov trebao, duh Pisodorova. Pa dobro, viš se kad sam rekao, sad sam to rekao. Dobro, Nastazija i dalje. Pa sad nije. Sad nije. Sad više nije Nastazija. Tu sam ja naravno zezao i distraktovao, tako da i to što je mogao da vozi nije dobro vozio. Jer ga je oko gledalo. Ali znači imaš ovaj setup kod kuće, imaš jednu sobu samo za to. Bukvalno moraš da imaš sobu. Da. Jebote, dobro da nismo iznajmili kola ovdje. Sad ćete se odreknuti. Ajde Marko, ajde! Da, osmeh je na licu i dalje. Osmeh je, pa ne, mislim, jednostavno ne možeš da se ne keziš, jer se osjeća, stvarno ne znam koliko ovo može da košta. Mislim da ovo je nešto komercijalno što oni nude. Osim, naravno, monitora, to nije njihovo, ti sklopiš sam. 3 monitora, računar i ovaj rig sa motorima, može za oko $5,000 to bude. Pa da, vjerovatno. Ali šta je to za kad si pravi entuzijast? Za pravog fana vožnje, da. Znači da ispratimo Marka do kraja, a? Još ja nisam imao vremena da sednem i nekako... Bojao sam se što bi se desilo kad bi se... Da je bila simulacija letenja borbena, seo bi da keca. Da je neki afterburneri i tako nešto, ne nešto tog tipa, seo bi na odmah bi seo. Ili da je kabina sa nekim MacWarriorom. Da. Još da je bilo a da je bio MacWarrior, da je bila takmičarska komponenta i sa nekim nagradama. Bile su
Mario Kart je bio, u 2 navrata sam, došao sam dan za danom i osvojio slušalice puta 2. Zato što ovi mahom ljudi nemaju pojasno igrao sad mojom čerkom, igrali smo Mario Kart ko blesavi. Imaš Marija u prstima. Pa imam Marija u prstima, da sam ih razbucao tamo oko Zečeve i dobio slušalice. Imerzijalno hlađenje. Ovo je znači, sve je u tečnosti. Sve je u tečnosti, da. Pazi, napajanje u vodi je. Sve. Šta li je to već? I napajanje i ventilatori, znači sve je u svojoj tečnosti. Viš ti kako to? Vrh brte. Genijalno. Ovo je Microstar, malo do Microstara. Iš pravim korake ko medket jebote, ono. Svi do? I tresu se stvari okolo. Da. Aj, sve. MSI isto uvek dođe sa novim gamerskim laptopom u koji naguraju najjaču grafiku. Znaš ono moju teoriju, da ja mislim da posljednji dobar MSI proizvod je MSI BX Master. Nekako sve posle toga što sam imao je crklo. I ovaj klo koji, vidi koliko je to. To je veliko i nezgrapno. Znači, ne bi to nosio ako bi, i bez obzira što je 10 puta jače od Switcha. Uvijek bi na put nosio Switch koji je mali, tih, kompaktan, koji stane u pederušu, ovo ne stane u pederušu, ovo je tiranac. Ovo pokušava se takmiči sa ovim Alajem, znači to je taj, teži su, veći su, topliji su i kraća je autonomija, ali su jači. Da, makar se ne čuju kao Steam Deck. Ja sam imao Steam Deck i toliko mi je bio skupljio prašinu i znači nisam ga nigde nosio na put zato što je prevelik. I troši previše struje, nekompaktan je, a kući mi ne treba handheld, kući ću igrati na desktopu ili na konzoli, na televizoru, tako da sam ga Tebi je issue što nosiš na put i mobilni, i laptop, i onda ti je Deck treća stvar. I Kindle. Četvrta stvar. Znači, oni imaju, znači svi imaju seriju 50 i kompletnu. Znači, to je bila stvar prestiža, nisi mogao, i to su stavljali u neki relativni centerpiece i oko toga je bila najveća gužva. Znači da, betting heavily, znači bit će Pazi, već sada koliko, 83% svih grafičkih na svetu su Nvidia i oni su toliko dominantni da svi kupuju Nvidia po inerciji. AMD znači da bi bili konkurentni sa ovom novom generacijom, AMD je morao da izađe u isto vreme kad i oni i da im kartica bude jednako brza ili malo brža nego odgovarajući GeForce, a jeftinija oko 20 do 30%. A to nisu uradili jer će pokušavati da izlače pare. Pokušat će kad malo spasne tišina. Znači, najveća stvar koju su predstavili je bio Ryzen 9 9950 sa 3D kešom, ali pošto ima veću površinu, jer ima više jezgara, nije toliko dobar za gaming, nego je više za productivity, i onda nije interesantan glavnim kupcima, a to su gameri koji će kupovati i dalje 9800 X3D. Da motamo, malo su se možda previše zadržali na MSI-u. Ajde, sljedeći klip. Evo šta je sljedeće. Ovo je Gigabyte. Svi ti štandovi tih glavnih Tajvanaca liče jedan na drugi. Znači, u principu, niko od njih se nije trudio da bude nešto fundamentalno drugačije od svojih glavnih kompetitora. I to ono što bi možda eventualno zamerio, ali ne znam. To je samo stvar ukusa. Neko ko želi da, ko to iskreno voli, uživaće u tome, znači uživaće u toj jednoobraznosti ponude i vagaće šta mu se najviše isplati da, ako je odlučio da uradi upgrade, posebno grafičke, znači mogo je da uzme u ruke svako da ispipa, da onjuši, nikoga tu nije dirao, ni čačkao. Svi snimaju nove grafike. Gigabyte imaju ove najnovije matične ploče. Vište kako to izgleda. Evo, kao neka riba se pravi, da je jasno o čemu se radi. Koliko je 2,5 kila ili je lakša? Pa ne, lakša je. Viš ti, imaju ozvučenje, osvetljenje bolje nego Olujić.
Čim to nije teško. Kao da se... I ono u ćošku ulica upaljačem i ogledalom osvetljava nas. Viče, priznaj. Ford. A da, ovo je ovaj vodeni blok. Da. Gigabyte. Gigat. AMD Ryzen. Ovo je naš lift se čuje kao... Dobro, ajmo idemo dalje. Ovo je još uvek Venetian, šta smo ovdje vidjeli? Creative, da. Kod Creative mi je jako bilo zanimljivo što i dalje imaju neku varijantu Sound Blastera koji se kači u PCI Express load. A za muzičare da spoje uređaje. Imaju zvučnike, imaju gomilu tih eksternih, imaju, ali ono, u ćošku, sad baš idem ka tome, onako tiho stoji legenda ispod. Znači, ja posljednji put sam imao Odyssey, ja mislim, 2 ili keca, pre 2008. sam to izvadio iz kuće, što više se ni ne sećam. Ali evo ga, vidi ga. Sound Blaster. Old fashion sound, old school Sound Blaster. Onako, bilo mi toplo oko srca kad se vidio da je to i dalje postoji u nekoj formi. Tamo je bio PlayStation, što li imaju Sound Blaster koji se kače na PlayStation? Ne, imaju zvučne sisteme, zvučnike, slušalice, svašta nešto. Imaju web kamerice, bubice. Znači, morali su malo da branchoutuju, pošto je ko više kupuje. Da diverzifikuju svoju paletu proizvoda. Svoj portfolio. Njihov portfolio. Imaju i ove... Eto mi žena rekla da je nabavim, ali nisam ove za trening, ove otporne na znoj bubice. Viš kako, svašta imaju. Relativno mala jedna sobica, ali bože moj, znači nisam očekivao da će ih uopšte vidjeti, ali eto vidiš, Creative postoji i dalje, postoje i mrdaju. Idemo dalje. Da, jedna od notable firmi, velikih firmi koja je bila odsutna sa CES-a je G, kineski, najveći svetski proizvođač dronova, jer su pod američkim sankcijama. I to jednostavno, kad nemaš tako nekog igrača... Da, oni su svake godine bili ultra dominantni na polju dronova. Šta se ovdje vidi? Na ovom klipu vidimo, izlazimo iz tog mini expo dela sa ovim PC centričnim i dolazimo u glavni hol Venetian Convention centra. Tu ima još isto nekoliko hala, od kojih jedna startup hala koja je, to se zove Eureka centar. Tu su ti, vjerojatno, najveća startup ponuda na planeti. Tu su i kako se zove, i pored malih kompanija, tu imaš i nacionalne predstavnike. Tu smo tražili Dance da ih zjebavamo za Grenland posle Trumpa, ali bukvalno smo sat vremena potrošili tražeći Dance. Kao, can I buy Grenland? Ali nisam Ovo je inače official CES show store. To se mislim da sam isto snimio, tu prodaju CES jakne, majice, gluposti, sve je sumanuto skupo. Znači neki jadan duks košta $60 i tako. Koji da kupiš Jensenovu jaknu. Pa da, to je kožna, znači ja, mislim, sad ćeš vidjeti. Znači, $38 kačket neki, kako vi zajebavate, šta je bre, pa nije neki polo šrt, sve je otprilike 3 put skuplje nego što bi kupio nešto nebrendirano ili nešto Nike brendirano, samo zato što piše CES. Ja sam imao neki suvenir, ali neću da mi neko pravi budalom da kupim sad To možeš da radiš sam? To mogu da radim sam, da, upravo si. Ovo je duks, si pogledaj, graš, $60. Pederuše neki za $40, takve stvari. Evo, vidi, $60. Pogledaj. Bi ti dao $60 za no, nije ja. Ako nema 3 linije, ne želim znati ništa o tom duksu. Da. Ajmo malo motajmo. Evo, ovo je jedna od ovih hala. Tu svašta možete da vidite, znači... Inače, ovde je, kao što sam naglasio malo pre, u Venetianu
ovi Niša Convention Centru je manja gužva nego u LVCC iz nekog razloga, zato što su ovde, na primjer, Digital Health i neke firme za koje vjerojatno niste čuli jer ih nemaju u Evropi. Znači, mnogo južnokorejskih kompanija, mnogo je nekih američkih, vrlo specifičnih firmi koje prodaju samo na američkom tržištu. Ali to je interesantno da vidite šta Da, WeThings uvek imaju nešto za kupatilo ili za te wearables za zdravlje. Da, još ovde ima zanimljivago. Da, ovde su neki. Hoću da nađem... Si igrao tenis? Nisam igrao tenis. Nisam tada da ih izdominiram posle, kao šta Srbin došao ovde da se folira. Ja mislim da smo se uputili ka Eureci. Tu da smo tražili ove dance da ih zezemo, ali nije. Eureka Park, da, Hall G. Znači, to ti je najveća koncentracija startupa na planeti. Tu ti je to je hala gde se izgubiš, dođeš u centar i onda skontaš gde je izlaz. Ni ne vidiš ga. Znači, mora bi da se popneš, razumeš, i da vidiš na horizontu je negde izlaz. Znači, ne znam kako ovo je obviously neki adaptirani podzemna garaža, jer ne znam, koju adaptiraju valjda za convention hallu, jer to je toliko ogromno da AL 60.100. Da. Znači, samo ova jedna hala ti treba ti ceo dan. Evo, ovdje imaš Enigmu i kompjuter sa Apola. To je bilo zanimljivo. Nasin. Oboje su to izlagali. Bilo pored rekonstruisana antiketera. I to isto moglo da se kupi, to jest dobiješ link da možeš da ga kupiš kad se sajam završi, nisi mogao da uzimaš izložbene primjerke, pa ako hoćeš da imaš rekonstruisane Apollo kompjutere, možeš, za $1,000 ili koliko već koštao. I tu smo vidjeli jednu interesantnu stvar koju ćemo kad naletimo reći ću vam šta je. Imate malo motamo, sad baš da ne gledamo. Ovo su ti sve neke sitne, ali dinamitne. Hidroavion dron. Pa kao ekranoplan zapravo, da. United States Government i jedan od izlagača. Ako si neki mladi startup i potrebne su ti financije, Izrael. A odmah preko puta njih je Izrael. Znači kako slučajnost. Jesi uzeo svoju člansku kartu NSA-a? Harbinger. Evo da imamo, čekaj. Hodamo kroz hodnike kao da sutra ne postoji. Sell my soul. Znaš koliko ima korejskih firmi? To je nevjerovatno. Znači, ti ljudi, njihova država pati od ekstremno najmanjeg prirodnog priraštaja na svetu. Pa te možda bi se više isplatio prekrčite jedan sajam da se malo razmnožavate. I glava je u mobilnom. Znači, otprilike 1/3 kompanija su južnokorejske kompanije koje nude sve živo, od turističkih usluga do, ne znam, ima food cateringa, visoke tehnologije, znači je... Da, uvek bude onih uređaja da samo pritisneš taster i on ti zamesi i napravi picu za ostane. Ovdje smo odustali od boljeni i rekli, ajde da nađemo na spisku gde je Danska, ali nema. Nismo našli. Još uvijek opstavno Dansko. Da. Tad je bilo aktualno, to je bilo kao pred otprilike nedelju dana, kad ih je Trump kao trolovo na... Znate, mi ćemo vas da okupiramo. Mi ćemo vas da okupiramo i ako ne budete htjeli da se prodate, iskrcat ćemo se. Nećemo da razmišljamo o mojim problemima, razmišljamo o drugim. Razmišljamo o drugim problemima, da. Čekaj, gdje je što jurimo? Singapur, Francuska... Da, evo ga. VLC. Nisu ništa prodavali, došli su samo da lik u delu čarobnjaka sa ovom kapicom, došli su da nude da podsjete ljude, znate, ovo je džabe i super je. I mi smo se isto rukovali, i Marko i ja s ovim likom, snimili smo ovog nekog random
kojeg je nešto pitao, znači, jurili su valjda neku brojku od 6 milijardi toga korisnika VLC-a. Mislim, ovo što puštamo na... Da. Ovo što puštamo na VLC-u, tako da, hvala vam. Nemojte, ostanite takvi, nemojte da se prodate, nemojte da forsirate reklame ili neki bloatware ili gluposti, znači... Lik je odbio gomilu sponzorskava. Da. Samo neće reklame. He is very French. Jes, ovo je bilo u French Quarteru, koji je bio relativno veliki, otprilike, evo da se mi rukujemo s njim, u odnosu na malo manje od Koreje, ali Le French Tech se zove ta njihova platforma gde imaš milion French startupa i velikih firmi u jednoj izolovanoj celini, znači vrlo ozbiljno deluju. Recimo, Veliku Britaniju je, imaš neki, u nekom ćošku sede, više, Le French Tech. Tako, ovo je bilo zanimljivo, motajmo dalje. Šta ovdje imamo? Ovdje izlazimo iz Venišana i idemo u red za shuttle autobus koji vozi do Las Vegas Convention Centera. Bukvalno svakih nekoliko minuta saobraćaj ima 2,5 kilometra. Sad malo je glupo da se pešači, jer ti sva snaga u nogama treba kad stigneš tamo. Sad je još da pešačim između ta dva, viš kako to izgleda. Koliko svaki dan između 12 i 16 kilometara? Svaki dan sam skoro 20 kilometara imao. Znači ja sam oko 200 kilometara prepešačio za tih 10 dana i zato si polu razboleo sad, ali nemam vremena da budem bolestan jer moramo završavamo broj. Ti nemaš vremena da krvariš. I don't have time to bleed. Znaš kako to izgleda? Distance su ogromne, sve je veliko, znači viš, to je taj jedan od autobusa i svaki, gde stane 100 ljudi, bukvalno svaki 5 minuta kreće jedan, znači kao navodno je bilo samo 140.000 posetilaca, ali prema mom nekom, to deluje, brate, deluje kod ih ima milion ljudi jebote, znači ne znam. Generalno na sajmu u svim lokacijama više, ovdje se stane u red i tu se polako cirkulišu neki uzbuđeni crnci u uniformama ti usmeravaju i sugerišu gde treba da staneš. I na sledećem videu već dolazimo... Nisi nikoga toliko obradovao, isprovocirao da ti pokaže svoje službeno oružje? Nije, naravno ne. Ovo je LVCC. Tu ti naravno potreban opet sekundarni screening, ukoliko ona kapija zapišti. Oni ozbiljno shvataju security, tako da na sve strane idu naoružani ljudi sa psima, jebote, u nekim čudnim uniformama. I što policija, što neki private security, neki paravojske, jebote, moraju da, znaš, godina u kojoj inaugurišu novog predsjednika, otko znaš, jebote, što neko može da padne na pamet. Taj dan kad smo sleteli u Vegas je bio onaj teroristički napad ispred Trumpovog hotela gde se one razneo u Cybertrucku. Pa pretpostavljam da je zbog toga bio. Znači, u Evropi ovakav stepen security ne može se zamisliti. To ne je bukvalno ovo je 3 nivoa iznad. Što se tiče i prisustva uniformisanih lica, verovatno i onih koje ti ne vidiš. I biometrije na sve strane. Više te niko ne pita da li si ti okej da ti uzima facial recognition. Ne, brate, i u Ameriku kad ulaziš više ne popunjaš kartonče, nego moraš da ostaviš biometrijski otisak. Znači, ako hoćeš, možeš da se vratiš, ako ne moraš, fuck off. Isto i na sajmu. Da li su ti uzeli uzorak krvi / DNK materijala? Ne, nemaju potrebe za to, zato što jednostavno usnimete i jebi ga. Ali niko te, znači bilo je kao u Evropi, imaš GDPR, hoćeš kukije, nećeš kukije, to je jedno govno. Ovde, niko te ništa ne pita, gledaj tu ili se vraćaj dakle si došao. Zvučiš kao da ti fali Vogue. Ne fali mi Vogue, nego ovi jednostavno cut the rate tape, razumeš, sad... Ne viš kako izgleda, ovo je LVCC, ovdje su gužve mnogo veće i distance su mnogo šire.
3 gigantske hale povezane kilometrima hodnika, znači to isto ono... Jednostavno, trebalo bi nam 10 ljudi da bi mogli da pokrijemo bar 50% od toga. Znači, dvojica ili jedan, možeš samo da ovataš neke highlighte i da ako te usere da vidiš nešto i nešto što se organizuje. Znači, i to po cenu ono padanja na nos od jutra do mraka. Znači, ni Marko ni ja nismo spring chicken i nismo ni ono u nekoj posebnoj formi. Obojica smo onako dežmekasti. Da. I to je ekstremno naporno. Jedne godine moramo da vodimo i vas. Da. Evo viš kako to izgleda, znači, čekaj, ovo je ova hala na zapadnom ulazu da nema toliko zanimljivih stvari. Ali ima, na primjer, ovo su fliperi. Dungeons and Dragons fliperi i čovek je našao za shodno u retro gaming zoni da izloži flipere. Postoji zla publika i za to, bez obzira što je ono, kad bi te pa da igraš fliperi. Ne znam, ja sam od detinjstva iz buvara, brate, uvek fliper zvuk šljašti i analogno je. Da. I kao i u ovome, u Venetian, i ovdje imaš gomilu firmi koje su endemske za Ameriku i koje ne nude ono, van tog tržišta ništa što bi ne tvrde se mnogo oko Evrope, jer gro love zarade u Americi i Aziji, pretpostavljam. U odnosu na druge evropske sajmove, ovdje nema toliko Kineza, ima više Koreanaca nego Kineza. To je možda posljedica toga što su ove godine i u sklopu tog njihovog večnog carinskog rata između Amerike i Kine nisu davali vize gomilama kineskih kompanija, nego su im tako uskraćivali. Bez obzira što imaš ti od CES-a dobiješ pozivno pismo koje ti se reguliše status da ti daju odbiju ti vizu u ambasadi i kao fuck off. Jebika. I opet je bilo sve prepuno. Opet je bilo sve prepuno, da, moglo možda da bude i prepunije, ali... Stikao sam utisak da kad bi potpuno eliminisali Kineze, ovaj sajam bi mogao da funkcioniše i dalje. IFA ili MVC, kad bi eliminisali Kineze, mogli bi da zatvore vrata komotno. Znači, to ne bi bilo ono, apsolutno fuck off, nema vas više. Ovi bi mogli da funkcioniše, jer ima dovoljno savezničkih firmi i dovoljno američkih. Znači, oni su samo dovoljni. Evropa ti je ono jadna i bedna jebote. Znači, zavise od... A dobro, ali 90% tih njihovih, što startupa, što većih firmi imaju proizvodnju negdje u jugoistočnoj Aziji. Pa dobro, mogu da imaju, osim u Kini, imaju proizvodnju u Maleziji, u Južnoj Koreji, imaju proizvodnju u Indoneziji, znači nije ono da se zavise kompletno od Kine. Oni bi se, u slučaju nekog ozbiljnijeg zaoštravanja, Amerikanci bi se dočekali na noge, Evropa bi ono tits up i otplovila bi ono nizu struju. Koja je Evropa već sad? LG od ove godine prodaje 77 inča OLED. Gde smo ono stali? Inače, ove vreće što svi vuku Nikon vreće, to je neka tradicija na CES-u, jer imaš ono na milion tačaka možda pokupiš svoju, mislim da sam vam dono, ne znam da to neko od vas sačuvao prošli put, ili ste pobacali kvalitetne plastične Nikon vreće da trpaš prospekte i gluposti i one sitnice koje možda osvojiš na nekim ovim ovim mini eventovima. Čekaj da malo motamo. Šta ovdje ima? Zanimljivago. A, ovo su ove šok slušalice što idu kroz kost. Da. Open fit. To si trebao da uzmeš, Jovani, brate. Trebao sam, ali nemaju samplove za review. Mislim da nisam pitao. I meni su se dopale, ali ono, jednostavno... Znači, uši su čovjeku slobodne, sve ide zvuk kroz kost. I samo ti čuješ. Da. TDK, brate, vidiš ih. Najbolji band iz 80-ih. Šokz. Šta da im opet, evo sam se vraćao. Aiva. Ajmo dalje. Ovo je jedna od ovih glavnih hala, ja mislim da ovdje imamo TCL, Vox, Hisense. Viš kako to sve izgleda
ovo je pred kraj radnog dana i zato je manja gužva. Ljudi se negde krenu rano i raštrkaju se već negde oko 4. Za razliku od evropskih sajmova gde se motaju do 7, brate, ko ne možeš ih izbaciti napolje. Ovde obave svoje i ECL je opet imao najimpresivniji štand kao i na IFI. Znači, oni baš ozbiljno ulažu, to je bilo jebote, stvarno... Ona, znaš šta je, ovo je neki Vox koji je nudio neko automotivno rešenje za bespilotnu vožnju. Njega smo predstavili kao fotku pre jedno 45 minuta. Ovo je AI robot. Da, ovo je najveći, možeš Da, šta je? Motajmo. Da, ovdje su imamo šorti po tom. I ovaj novi Next Paper, nova 11-ica koja ima fizički taster i Next Paper, ovaj novi ekran, znači tablet manjeg formata koji ima hardware nove generacije, one od 14 inča. To je jako zgodna stvar, s obzirom da će biti oko 200 evra. Fizički taster je za prebacivanje u taj e-ink režim koji automatski ubije sve notifikacije, znači i prebacite u e-ink, znači kao ja sad hoću da čitam i neću da me iko smeta, ćao. Na sajmu se inače može, kao što ste vidjeli u malo pređešnjoj sceni, iznajmiti i malo vozilo, mali električni skuter, ako vas mrzi da pešačite, mada to je prilično blamantno, svi misle da si sakatili da kao one debeljuce u Walmartu što cirkulišu. Znači. Na raskalima. Da. Mada vidi, znači, kad je gužva, ne možeš da se probiješ s tim kroz masu. Znači, baš je... Svi te čudno gledaju, što je pretpostavljam. Ali treba doći istreniran i mršav. I sa puno dobre volje. Na jedan ovakav sajam... Znači, 25 godina. 25 godina, da. Inače... vidiš, znači... preveliko, preširoko, prebogato i u razliku od ovih drugih. Nikad nisam bio na kineskim sajmovima. Ne znam koliki je nivo eksesa kod njih. Ali kod ovih je all over the top, razumeš, angažuju ti jebote. Uvek je sve onako najbudžetnije. Nema... Na IFI ti je dođeš na štand kod nekih Nemaca, tražiš čašu vode, on napravio neku facu kod da si im tražio uzorak urina, brate. Znači ovde dođi sedi jedi kod nas, šta te briga. To je crtica koja pokazuje koliko ozbiljnije shvataju tu prezentaciju. Customer relations. Pa da. Veliki Panasonicov štand. Veliki Panasonicov, veliki Hisenseov, veliki TCL-ov, Samsungov isto. Bosch sa robotom za koji služi pića. Da, sve živo, sve znači... Najveći problem je gde se prvo okrenuti, šta, hoću tamo, hoću ovom, hoću levo, hoću desno. Pa ko uvek, ideš lagano i gledaš po sajtu. To bi bilo to. Detaljnije o svemu ovome, ono što nije stalo u ovu priču i ćemo obraditi u pismenoj formi, sročiti u februarskom broju. Megatekst od CES-u. Ne mega, gigatekst od CES-u. Teratekst od CES-u. Dotle nam ostajte zdravo i kako ide disclaimer, Dragane? Disclaimer je lajkujte, šerujte, subscribeujte se na naš kanal, ostavite komentar da nas vole roboti, pogledajte druge klipove, preporučite nas drugarima, prijateljima i onima koje ne volite. Da nije možda to previše zahteva za prosječnog gledalca? To nisu zahtevi, to su smjernice koje možete, a ne morate ispoštovati. Mi ćemo se svakako vidjeti
krajem meseca, odnosno početkom u sljedećoj emisiji, kada ćemo prelistavati taj februarski broj. A dotle. Vaya con Dios.